Ovaj snimak, ovaj deo ne smijem izbaciti predržavnog, ali ovo je šampionski trening. Sad ćemo sad neke krivine da odvezemo. Da. Pa ona je odlična. S obzirom da smo zaboravili bilo koji mount. Pa pazi. Hyper smooth 3.0. Sine! Ček da te predstavim ljudima, ti si pobedio prošle godine juniorstvo, jel? A pre toga? Pre toga sam bio treći. U juniorima, a? Da. Ne mogu jednom rukom! U stvari semi metalik pločice, ali crvene trkače. Za nas niže ne moraš se sageti, jel? Ja bih ovaj više more. Au bat, gepara, a? Ma može, nije to prvo nego bija nešto zanimljivije. Šta nam se zanima? Pa ti sedem na sajlu i onda vidim kao što se zanima. Da, imao ja tripa, sedim 20 tako. Ukratko ljudi, danas je sreda, jel? Imamo još, pa ja ću još sutra jedan jači trening aktivacije. Danas smo izašli malo da se provozamo. Nikola da isproba svoj bajs koji još nije probao, CX. U nedelju imamo državno prvenstvo u Šidu, ciklokros naravno. Ja sam senior, Nikola je prva godina mlađeg seniora, ali trkamo se zajedno. Kakva su, brat, to očekivanje? Ludilo će biti. Ludilo će biti, to sigurno. Najavljuju nešto toplije, tu nekih 5, 6, 7, 8 stepeni, ali to će jedino značiti otopljen ovaj sneg. Tako da klizavo, gas i ništa, sve što smo trenirali vidjet ćemo kako to izgleda. A sve sam bit će zabavno, pa sad kako bude, ciklokros je uvijek dobar. Ako radi bajs, to je, ako ne radi onda ništa. Jesi ti sastavljao ili jeda? Tako po većinu, a u stvari pola. Znači pola bicikla je dobro, za pola ćemo vidjeti. Sad koje pola je dobro? Pa, mislim da ti treba ceo bajs da završiš trku. To je tako. Iskreno. Idemo još malo na đavu i to je to. Nemam toliko poverenja u semi metalik, kao u rezi. Dobro je.
Ba to malo mrak za sunčane naočare, a? Da. Pazite na svetlo na kraju tunela jer to može biti i voz. Op, op. To. Ovdje je čistije. Na prolec jedan mali kiker. Za MTB ima zalet tako u priči. Ima Pilgrima, ne raslopiva, ne drvene. Brate, da, dobri si. Na leđima. Aj probamo CX sa volanom onim što je on tera, brate. Ajde. Kakav, brate. A dobro, ni ja ni on nemamo zub jedan, tako da isti smo već spremni. Možemo se spustiti sa onog... Može. Sviđa mi se. To je već challenge, ali nije prejako. Za MTB je baš smor, za CX taman. Komaš i kočenje. Neće daleko šta. Mnogo mi se sviđa, taman je. Opa, ne mogu da prešal tam. Nije loše. Brate, ja bi, ali matori, nećeš... Ali nećeš dole skliznuti, levo. Ako skliznuš, skliznuti ćeš desno. Neću to spuštati. Drži. Hoću dole da snimam ili? Hold my fear. Ja snima sad, da? Da. Snimam, brat. A možda da pravo pa. Ali ako ne zakoče. Ti si lud. Brate. Kakvi su? Ma otisci su super, nego mi je krivo, evo šta bi mogao neko da vozi CX, a oni bi za MTB rekli da je ovo too much. To mi je krivo, ali eto. Dobro, nije da podržavam da treba neko da bude zaboravljen u zidinama tvrđave. Čak smo odvezli onaj spust pred cilj europskog, da ispoštujemo koji cilj. Ko je bio, sjeća se. Ko ima traume ili lepe uspomene, mi lepe uspomene. To je to, ljudi. Dosta za ovaj video. U nedelju neću ništa da snimam jer ne smem. Zabranjeno snimat utrke. Napravit ćemo neki rezime. Aj zdrav. Ali ide lik tu peške, bez slušalica s kapuljačom, prelazi biciklističko, skroz lagano ide do auta normalno. Iškripe mi kočnice i zakočim ispred njega, to jest iza s leđa. I reku, on kao, izvinite, nisam se vidio. Brate, nisi ni gledao. Ko još po ovom vremenu vozi? Mislim, okej, vreme, hvala Bogu, ima dosta ljudi što voze. Kakav je to odgovor? Ko još po ovom vremenu vozi, druž? Aj zdrav.